Ivanka Stanisavljević, javno preduzeće, aerodrom Konstantin Veliki, PR, je li tako? Tako je. Slušali smo Ivanku u svakodnevnim raportima sa Niškog aerodroma, pa smo odlučili ovog jutra, onako uživo na kraju nedelje, da čujemo šta nas to ovih dana očekuje. Najpre dobro jutro, Ivanka. Dobro jutro, Žiko, naravno i vama na televiziji Zona Plus i naravno svim dragim gledalcima televizije Zona Plus. Što se tiče današnjeg dana, petak je dan rezervisan za letove iz pravca Memmingena, odnosno i ka Memmingenu, Eindhovenu takođe i za letove iz pravca Bratislave i naravno ka Bratislavi. Što se tiče aviosaobraćaja iz pravca Memmingena... Kada kažemo Memmingen, ja sam imao to zadovoljstvo i sreću da baš budem u tom Memmingenu. On je 50 km, nema li, 40-45 km od Minhena. A tako, to je znači bukvalno Minhen. Upravo tako, ali mi baš preciziramo, uvek kažemo precizno, u pitanju je zapravo relacija Niš-Minhen, ciljna destinacija je zapravo bio Minhen, ali aerodrom je u Memmingenu i naravno mi se i na takav način izražavamo i prosto želimo da našim putnicima podelimo precizne informacije, konkretno Memmingen u blizini Minhena. Dalje? Što se tiče Memmingena, u 10:10 časova očekujemo avion iz pravca Memmingena, prevoznik je niskotarifna aviokompanija Wizz Air, a nakon toga u 11:10 avion iz pravca Eindhovena, prevoznik je niskotarifna aviokompanija Wizz Air takođe. Sad možda Ivanka nije loša odmah kada smo rekli koji avioni stižu, da je zadržavanje na aerodromu aviona vrlo kratko, ali da smo pojačani službama i da sve to uradimo u to vreme, je li tako? Tako je. Princip poslovanja niskotarifnih aviokompanija jeste konstantna upošljenost aviona i kratko zadržavanje na aerodromima. Kada je konkretno niskotarifna aviokompanija Wizz Air u pitanju, njihovi avioni se zadržavaju 30 minuta, što znači da će poleteti u 10:40 ka Memmingenu, u 11:40 ka Eindhovenu. I pored tih kratkih rotacija, naravno, mi smo u obavezi da opslužimo avion, da prihvatimo putnike i da otpremimo nove putnike za let u suprotnom pravcu. Naravno, mi to postižemo za svega 30 minuta. Čak smo jednom testirali svoje radnike, uspeli smo da opslužimo avion i putnike za 18 minuta. A to je sve, naravno, zahvaljujući dobroj organizaciji i stručnom osoblju, a pre svega ogromnoj volji i želji svih nas koji radimo na Niškom aerodromu da sve to nekako funkcioniše i da prosto budemo na usluzi našim putnicima. I uigrali ste se nekako, dobro, do duše pojačali ste se, nije to sada kao što je bilo na početku. Nekako i čitava priča onako išla uzlaznom putanjom, imalo je vremena i za obuku i za tu brzinu, ali to nije kraj, Ivanka, tako, radit će se još na Niškom aerodromu. Čini se da sve ove lepe vesti koje nam dolaze, a jesu na neki način i obaveza da budemo još bolji, još brži, da malo sredimo, je li tako, unutra? Naravno, sve ove lepe vesti nisu razlog da se tu zadržimo, nego su zapravo podsticaj da u budućem periodu iznenađujemo naše građane i putnike sa još novim i još boljim vestima. U skladu sa tim mi ćemo se naravno truditi i obučavati i osoblje, i primati, naravno, nova osoblja ostručeno, odnosno mnoge i licencirati i ostručavati, a sa druge strane borit ćemo se i trudit ćemo se i da ambijent oplemenimo, odnosno da proširimo terminalnu zgradu. Tako da je to jedan od ciljeva, zapravo proširenje terminalne zgrade je jedan od ciljeva neki u budućnosti, obzirom da imamo veliki broj putnika, potrebno je da se prostor proširi kako bi mogli da opslužimo i veći broj. Ano, puni avioni odlaze i dolaze u Niš, uglavnom, ono, tako, što se putnika tiče? Da, avioni su puni, uvek preko 90%. Odlično, to me zanimalo. Na svim destinacijama, naročito kada su destinacije, odnosno letovi ka Nemačkoj u pitanju, letovi ka Nemačkoj, odnosno popunjenost je vrlo opravdana, obzirom da tamo živi veliki broj naših stanovnika, odnosno sa privremenim boravkom žive u Nemačkoj i tamo rade. Često su kretanje njihovih rođaka, prijatelja, obzirom da su sada karte jako jeftine i da su letovi dva puta nedeljno, svi ti posetioci i frekvencija putnika su znatno dostupniji i znatno češći. Ono što nas raduje, to je da se dobar glas već o Niškom aerodromu čuo i da sve više imamo putnike ne iz Niša i okoline, nego bogami iz čitavog regiona.
Da, naravno, obzirom da su cene jako povoljne i da je opsluga na visokom nivou, mi se iz Niša imamo putnike iz čitave Srbije, a da se možemo i pohvalimo u stvari. Htela sam da kažem da budemo skromni, ali zašto bismo i bili? Imamo naravno putnike iz Bugarske i iz Makedonije. Naravno, Kosovo se podrazumeva, to nekako još uvek tretiram. Da. E sad, ne bi bilo loše da nam, Ivanka, lepo kažete šta mi možemo da ponesemo kada krenemo na put, još jednom da ne bude zabune. Obzirom da su cene jako konkurentne, svi putnici očekuju da tu postoje neke, uslovno rečeno, začkoljice ili zamke ili kako se već izražavaju kroz neku tu slobodnu interakciju sa mnom. Naravno da ne postoje. Cena koja je jako konkurentna, ajde ja mogu sad i da pomenem još jednom, za Eindhoven i Memmingen recimo 1199 dinara, za Basel i Malme 1799 dinara, znači moguće je naći kartu po toj ceni. Apsolutno ta cena podrazumeva osnovnu cenu što uključuje sedište i uključuje ručni prtljag. Pod ručnim prtljagom kod niskotarifne aviokompanije Wizz Air se podrazumeva ta neka ručna manja torba ili ranac težine do 10 kg, a dimenzije su 42 x 32 x 25. Ukoliko dođe do prekoračenja navedenih dimenzija, naravno, niskotarifna aviokompanija naplaćuje taj ručni prtljag i drugačije ga tretira. Upravo u tome jeste eto, neka caka i mi zato apelujemo na sve naše putnike da vode računa strogo o dimenzijama i o težinama. I to je avionska torbica. Ako već kupujemo avionska torbicu koja može 10 kg da stane, ili pak ako ne treba taj prtljag, dovoljno je ona torba ženska, ali tako, jedan ranac. Pa da, ali znate, te dimenzije nisu baš male, znate. Po tim se podrazumeva torba koja može da podmiri trodnevni i četvorodnevni boravak. Ukoliko se racionalno spakujemo... 42, 32, 25, upravo tako. Kada je nisko tarif na aviokompanije Ryanair u pitanju, ona ima tu čak i malo veće dimenzije. Malo je popustljivija što se tiče samih dimenzija. I to treba se ljudi raspitaju pre nego što krenu. Naravno, apsolutno na sajtu aviokompanije, na sajtu aerodroma i kod svih agencija koje se bave prodajom aviokarata, odnosno kod agencije kod koje su zapravo i kupili kartu, ja preporučujem da se tamo i raspitaju. Ryanair je 55 puta 40 puta 20, s tim što takođe dozvoljava težinu do 10 kg, ali u avionu aviokompanije Ryanair je moguće uneti još jednu tu takozvanu žensku torbicu, znači još jednu dodatnu. Ona se ne naplaćuje, a njene dimenzije su 35 puta 20 puta 20 cm. Naravno, ukoliko naši putnici žele i veći bagaž, odnosno predati prtljag i žele da ponesu veće količine robe. To se doplaćuje. Uglavnom, eto, to je neka praksa, nose svojim rođacima tamo neke te naše džakonije. To se naravno naplaćuje. Zimnice, papričice, ali tako pa, uglavnom, tu su u teglama plastični. Ajvari, da, ajvari, tako, kajmak i slične. Pa zaista, mislim, to su stvari koje nisu dostupne. Svi naši u svetu imaju sve mogućnosti i šanse da kupe sve živo, ali domaći ajvar je domaći ajvar. Ako hoćemo, dakle, Ivanka, turistički na nekoliko 3-4 dana da provedemo tamo, sasvim je dovoljno taj ručni prtljag. Apsolutno, osnovna cena podmiruje sve što je neophodno za 3-4 dana. Dobro, i samo za kraj, tokom vikenda, šta možemo da očekujemo? Ima li još karata za neke letove iz Niša tokom vikenda? Teško sada da se obezbede. Da, postoje mogućnosti da se kupe karte i za let, neposredno pred let, 3-4 sata pred let, postoji šansa da se kupi karta. Uglavnom, ali nije isključena mogućnost, ali uglavnom su karte prodate, s obzirom da je interesovanje veliko. Što se tiče vikenda, očekujemo letove ka Milanu, ka Dortmundu, naravno ka Malme u Bazelu i Berlinu i Düsseldorfu u nedelju. Naravno, ukoliko su naši putnici zainteresovani i nisu rezervisali kartu, ja verujem da još uvijek postoji mogućnost. Ukoliko ne, onda neka izvrše rezervaciju blagovremeno. Verujem da će biti prilike da polete sa našeg aerodroma. Mi ih spremno očekujemo i to je to. Želimo im naravno uvijek Ivanka, znamo vrlo dobro da se putnici ne zadržavaju dugo na aerodromu, obično čekaju rođaci, tu su taksisti, tu je prevoz. Šta je ono što je njima možda najpotrebnije u tom periodu, sat, dva, dok čekaju svoje rođake ili se spremaju? Da li imaju neke primedbe, neke zahteve, ajde tako da kažemo,
Da, naravno, mi smo ovde svi zapravo pre svega zbog putnika i tog nekog zadovoljstva kod putnika. U periodu od, odnosno nakon sletanja i do poletanja aviona, zavisno od toga da li putuju pa trebaju da iskoriste tih sat dva do poletanja, ili ukoliko su sleteli pa čekaju svoje, kako kažete, rođake, mi na aerodromu postoji dodatne usluge, naravno. Restoran je lociran na aerodromu, zakupac poslovnog prostora je također... Avio Krilo, dobar restoran, to moram da priznamo. Jeste, odličan restoran, prepoznao je potrebu pre svega, odnosno zakupci su prepoznali potrebu putnika, otvorili restoran, zakupili poslovni prostor, džakonije koje spremaju vredne domaćice i kuvarice restorana Avio Krila su daleko poznate. Naravno, svi putnici vrlo često su, gotovo svi putnici su česti korisnici, obzirom da su cene jako konkurentne i nisu visoke, obzirom da se restoran nalazi na aerodromu, povoljne su cene. Hoćemo free shop da otvorimo? Free shop je otvoren. Jeste, odlično. Bravo. Free shop je otvoren 4. septembra, istog dana kada... Nešto to radi tamo. Naravno. Bravo. Ja sam vidio kiosk onaj u čekaonici, znači pored kioska i free shop i to. Bravo. Da, da. Free shop je otvoren 4. septembra prošle godine kada je otpočeo let ka Berlinu. Eto, super. Ivanka, čućemo se mi od ponedeljka i uvek tu da posetimo sve one koji planiraju negde da putuju. Mada, posetimo još jednom i na sajtu Niškog aerodroma i u poslanici Niškog aerodroma možemo da saznamo sve, pa čak i da kupimo karte. Naravno. Ako je to problem. Može i kod vas, ili tako? Naravno, moguće. I u Aeroturu su također. Moguće je i na Niškom aerodromu kupiti kartu i u svim turističkim agencijama koje se bave prodajom aviokarata. Evo, vi ste pomenuli Aeroturs konkretno. Sarađujemo sa gospođom Lidijom. Da, pretpostavljam, da. Ali generalno ta agencija ima poslovni prostor na Niškom aerodromu, tako da je to moguće i u Aeroturs pronaći na Niškom aerodromu. A ja bih da dodam i moram da iskoristim priliku. Pominjamo uvek niskotarifne aviokompanije koje vrše redovan avio saobraćaj trenutno na našem aerodromu. Ja bih, ne mogu da ne pomenem, Swiss koji 2. aprila konačno počinje da leti sa Niškog aerodroma. Letovi, to je za 2 nedelje. Upravo tako. Letovi će se vršiti 2 puta nedeljno, petkom i nedeljom. Švajcarska nacionalna aviokompanija dolazi na velika vrata kod nas 2. aprila. Kako je krenulo, da će se zaustavi? Ali to nije sve. Naravno, posle Swissa dolazi Germanija, Germania Flug, 23. juna, također 2 puta nedeljno, letovi ka Cirihu. Karte su uvelike u prodaji i pozivamo sve zainteresovane da se priključe, odnosno da rezervišu svoju kartu. Hvala Ivanka. Hvala Ivanka. Na ovom razgovoru i ovom raportu uživo, pa bit će ovako, barem jednomesečno, i da sve to što nam telefonom saopštavate čujemo i ovako. Ja sam presrećen što je to deo servisnih informacija ovog našeg jutarnjeg programa, što je bilo gotovo nezamislivo do pre samo nekoliko godina. Naravno, svi mi smo presrećni jer dobro funkcionisanje aerodroma, odnosno saobraćajna povezanost je preduslov za dobro funkcionisanje privrede u čitavom regionu i naravno da mi je drago i da nam neće biti teško, nego će nam biti zadovoljstvo da svaki put izveštavamo naše putnike.